Nemoće kada čovjek ne može neke stvari da rešava i onda je u nekakvom zatvorenom krugu. Krenuo sam nekako problema, stićemo do dobrih stvari. U novinama, svuda, u medijima, bruji sredinu oktobra da preko 3000 zdravstvenih radnika treba da ode. A na drugoj strani je visoko podignut zid kada dr. Goran Petrović, direktor Pirotske bolnice, zatraži da neko bude zaposlen. Pa na posljednjem sastanku upravnog odbora Komore zdravstvenih ustanova dobili smo informaciju da u sistemu zdravstva Srbije ima oko 118.000 zaposlenih ljudi, a da je u planu da 5.000 ljudi ode u penziju. Znači, očekuje se da ostane 113.000 ljudi. Kako će biti to rešeno, šta će se desiti dalje, ne znamo. Svi znate da je na snazi uredba Vlade Republike Srbije o zabrani zapošljavanja javnim preduzećima. To nama pravi probleme zato što kod nas u zdravstvu podela na medicinski i nemedicinski deo pravi velike probleme. U principu, u globalu gledano, ako se gleda, zdravstvu ima viška radnika, ali taj višak radnika se odnosi na nemedicinski sektor. Primera radi u opštoj bolnici Pirot trenutno. E, to me interese, kod nas kako je? Trenutno imamo 13 lekara manjka i 22 sestre u odnosu na normativ koji propisuje Institut za javno zdravlje Srbije Batut, a imamo 13 radnika u nemedicinskom sektoru koji su po tom normativu više. Normativ se pravi na broj kreveta, opšta bolnica Pirot ima 332 kreveta. Ne, ali ne mogu da vas ne pitam. U svoje uvažavanje i politike ministarstva i nedostatka para, kako nadomeštate ovaj minus? Minus se nadomeštava samo na jedan način, napornim radom i upornim radom i strpljenjem koje je na izmaku, što bi ja rekao, zdravstvenih radnika, ali to je ono što sam malo pre rekao, opet smo mi tu da pružamo neke usluge koje su viši interes nego naš lični interes. Recite mi sad, dolazi dan kada će neki ljudi morati da odu, kakva je situacija kod vas? Po novom zakonu koji je stupio na snagu, donešen i koji stupa na snagu sada oktobra, što svi pričamo i što svi znamo, opštoj bolnici Pirot 6 radnika je steklo pravo za odlazak u penziju stvari. Da li će to biti realizovano ili neće, ne znamo. O kakvim se radnicima radi? Dve doktorke, jedna sestra i par nemedicinskih radnika. Znači, za te nemedicinske radnike nemamo osnove da bilo šta tražimo i da bilo šta kažemo, pošto su iznad normativa, a za ove zdravstvene radnike imamo dve mogućnosti. Jedna mogućnost je da slepo sledimo zakon koji moramo da poštujemo i da ljudima damo otkaz o radu, jer je predlog još prošle godine od strane Ministarstva zdravlja došlo obaveštenje da ne smemo nikome produžiti rad kada stekne pravo na penziju. A kako ćete primiti zamenu? Sve informacije Ministarstvo zdravlja... Jel pišete zahteve? Znači, sugestivno pitam, znam da pišete. Ministarstvo zdravlja periodično i Institut za javno zdravlje traže informacije, traže tabele. Pre kretanja u realizaciji ovog zakona, sve zdravstvene ustanove su poslale informaciju koji broj radnika odlazi u penziju 2015. 16. 17. i 18. Znači, oni su ipak malo gledali napred. Koji broj radnika odlazi u penziju, koji broj ugrožava proces rada od tog broja koji ode u penziju i koji je predlog proglašenja tehnološkog viška radnika u zdravstvu. Dakle, da očekujem da na osnovu toga dobijemo neke povratne informacije da znamo kako da se ponašamo. Svi znamo, čuveni član 20. zakona kaže da je moguće napraviti sporazum sa radnicima koji su potrebni za održavanje. Niko nam ne daje decidne instrukcije kako to raditi. Znači, mi možemo da napravimo sporazum, ali da li se to odnosi na medicinske, da li se odnosi na nemedicinske radnike i nemamo definitivno još uvijek ni povratnu informaciju ko plaća te radnike. Da li ti radnici po sklapanju ugovora, sporazumnog ugovora o radu i nastavka rada koji sklapa direktor ustanove sa radnikom, to može biti i na 3 meseca, i na 6 meseci, i na godinu dana, nije limitirano, plafon je 65 godina. Ali ko će te radnike plaćati posle, da li će to ostati na teret fonda ili će to faktički ugovorni radnici postati neugovorni, još uvek ne znamo. Mi smo podneli zahtev i fondu i Komori zdravstvenih ustanova i Ministarstvu zdravlja za mišljenje da znamo kako da se ponašamo i nadamo se da ćemo u narednom periodu dobiti instrukcije.